Tema koju smo najavljivali, ne znam da li se sećate, mi svi koji radimo u medijima, dobro se sećamo te vesti od pre jedno 10 godina, pre tačno 10 godina, kada su svi mediji brujali o njegovoj aferi sa takozvanim šveđankama. 405 dana je proveo ovaj čovjek koga ćete videti sada u zatvoru. Sudski proces trajao je punih 11 godina. I onda je apelacioni sud u četvrtak, to je bio 27. mart, pravosnažno oslobodio optužbi bivšeg direktora Železnica Srbije i još trojicu njegovih saradnika da su zloupotrebili položaj i oštetili preduzeće za 900.000 evra. Tom odlukom potvrđena je druga prvostepena odluka specijalnog suda iz marta 2019. godine. Obrazloženje? Nema dokaza. E sad, pitanje je zašto je postupak protiv njega i njegovih saradnika trajao više od jedne decenije. Šta je prethodilo tom hapšenju? Koje dokaze je tada imalo tužilaštvo? Kome je on smetao i da li je nekome smetao? Šta je radio tih 405 dana u zatvoru? I šta će raditi u budućnosti? U gostima ovoga jutra nam je Milanko Šarančić, bivši direktor Železnica Srbije. Dobro jutro i dobrodošli i hvala vam. Dobro jutro, hvala vam. Što ste ovde. U obrazloženju odluke apelacionog suda, ja ću pročitati, je navedeno da nije dokazano da ste sa svojim saradnicima zloupotrebili službeni položaj i niste postupili protivno zakonu. Postupak je pokrenut 2. juna 2010. godine. Vi ste tada u stvari i uhapšeni i proveli u zatvoru 13 meseci. Posle toga ste pušteni da se branite sa slobode. Platili ste jemstvo u visini od 400.000 evra. Dakle, šta se desilo sa tom nabavkom elektrodizel lokomotiva? Mislim da je posle 11 punih godina da je potpuno jasno da tužilaštvo, odnosno svi organi koji su tada ispitivali ove nabavke, da nisu imali dokaze o zloupotrebama, jer tih zloupotreba zaista nije bilo. Ove su nabavke izvršene pre, u odnosu na sadašnje vreme, pre oko 17 godina. Posle 2008. godine, ja sam početkom 2004. godine postavljen na ovom, imenovan od strane vlade, pa drugi mandat sam dobio i krajem 2008. su me smenili samo jednom rečenicom, dakle, dolazi drugi direktor, mene smenjuju bez reči obrazloženja. Bilo je potrebno da postoji bar neki razlog ako nekoga smenjuješ, gde je pogrešio. Dakle, toga nije bilo. Ja sam u to vreme bio pozivan. Dobro, to je politička funkcija. To stoji, ali sam u to vreme bio pozivan da promenim stranku i da pređem u drugu stranku i da ostanem direktor. Znate, i uvek mi je u tim razgovorima naglašeno da treba da se sarađujem. Ja sam tu saradnju shvatio kao nešto. Ajde sad ovako, u kojoj ste stranci bili? Kad ste bili postavljeni? Ja sam, tada nisam bio ni u jednoj stranci. Ali sam ubrzo posle toga ispoštovanja, sad ću vam reći, ispoštovanja prema tome što sam dobio to poverenje, se učlanio u, kasnije, učlanio u Novu Srbiju. To je stranka Velje Ilića, koji je u to vreme bio resorni ministar za kapitalne investicije, koji me pre toga upoznao, pričali smo više puta i pozvao me, pitao me da se uključim u rad stranke u Vrnjačkoj Banji u kojoj sam živeo u to vreme, odnosno dolaska u Beograd sve godine sam živeo u Vrnjačkoj Banji. Međutim, nisam prihvatio da se politički angažujem, ali sam mu odgovarao po onome što smo razgovarali kad je u pitanju ekonomija, odgovarao sam mu kao profilno za to radno mesto i ja sam došao tu. Tad sam odbio prvo da puteve Srbije o kojima smo razgovarali, jer sam rekao da ne poznajem puteve. Kasnije sam mu naglasio da ne poznajem ni rad železnice, ali je interesantno da, i tad je bio u pravu, ja to možda nisam razumeo u početku, da je za tako jake funkcije u stvari bila potrebna dobra saradnja sa resornim ministrom, odnosno kompletnom vladom, a da je potrebno okružiti se sa ljudima koji znaju da rade, dakle stručnim ljudima koji mogu da nose te poslove. I ja sam u to vreme, železnica je tada imala sa zavisnim preduzećima, željezničkim preduzećima, imala je oko 35-36.000 radnika. Ja sam tada bio na čelu tima koji je imao oko 40 ljudi, dakle u tom nekom užem poslovodstvu. Board direktora je imao 10-11 ljudi. I tražio sam od svih svojih saradnika da rade isključivo i u interesu rezultata železnice. Mi smo tada napravili ogromne, dakle neću vas puno time, mislim da to nas nije tema, ali smo napravili ogromne rezultate i vjerojatno zbog toga kasnije bio pozivan da ostanem direktor, samo da promenim stranku, ja sam to odbio. Kome si zvao? Pa zvali su me tada je okosnica posle te 2008. godine, okosnica vlade je bila Demokratska stranka i iz te stranke su me ljudi pozivali da razgovaramo. Zakazivali su neke sastanke, navodno kod Đilasa, ne navodno, nego kod Đilasa, kod Tadića. Međutim, nisam prihvatio da to uradim i
ostao sam bez posla. Tad je Mrkonjić došao za ministra, meni je govorio u sastancima kada je video koliko znam o železnici, koliko mogu da napravim, govorio je da treba da budem u njegovom timu, da pređemo u njegov kabinet i tako dalje. Kasnije se nije javio na mojih par poziva, prestao sam da ga zovem. A u njegov tim biste prešli? Ne u tim, ne, nego u kabinet. U tim, u smislu kabineta, ne stranački, ako me to pitate. Dakle, nije od toga bilo ništa. Ja sam bukvalno, dakle, pre toga rukovodeći i beležeći sjajne rezultate, ali ne govorim to, ne pripisujem sebi te rezultate, da se razumemo, tu jedan čovjek ne može da napravi rezultat. Dakle, bez podrške, bez jakog tima u železnici, bez jakog upravnog odbora koji postavlja Vlada Republike Srbije i bez podrške u Vladi Republike Srbije, tu jedan čovjek ne može da napravi rezultat. Ali sam bio na čelu tima koji je beležio sjajne rezultate. Da, i od kako se u posljednjih, koliko ima, jedno, dve godine, se vi i ja viđemo već drugi put i rekli ste mi, ja sam tad bila na jednoj drugoj televiziji, da je isto ovu priču ste ispričali, da je u stvari iza cele ove priče stajao tada bivši režim na čelu sa Demokratskom strankom i da se vodila protiv vas hajka. Ja sad želim da mi kažete iz drugog ugla, odakle vama kao nekome koji je državni funkcioner 400.000 evra za ono što ste platili za odbranu sa slobode? Posle godinu dana pritvora, sud nije imao rešenja na koji način da se taj postupak Palkov privodi kraju i predlog je bio, advokat je došao da razgovaramo, da se ponudi jemstvo. To je bilo verovatno inicirano od strane suda. Ja sam odbio na sudu direktno, za razliku od još trojice koji su bili u postupku sa mnom. Ja sam odbio to, rekao sam sudu da neću da dam nikakvo jemstvo, imamo šta da ponudim, brat, ja u Vrnjačkoj Banji, ali neću da ponudim baš ništa iz razloga što sud mora da me oslobodi na kraju krajeva, da izađem kao slobodan čovjek iz tog pritvora, ne da izlazim, da ostanem još koliko treba, još duplo sam rekao tada. Međutim, na prvoj posti posle toga, brat mi je rekao da mi je majka imala moždani udar posle mog hapšenja, što nisam znao za sve za tih godinu i nešto dana. Dakle, da sam izgubio neke bliske članove iz familije i da prosto više porodica ne može materijalno da se izdržava, ne mogu više da podnose sve troškove života i da bi morao da izađem. I sam je ponudio da naravno nije tu nikakvog novca bilo, da nekretnine koje se vode na njegovo ime, da date nekretnine i da one u stvari budu jemstvo za moj izlazak iz pritvora. Ja sam prihvatio samo iz razloga majke. Dakle, u tom momentu ne bih izašao još iz pritvora, bez obzira na svo trpljenje koje sam imao i u zatvoru i posle toga. Ali sam to prihvatio, kažem, samo iz tog razloga. Dobro, ja vam nudio neko dok ste bili u zatvoru da se dogovorite? Prilikom privođenja to veče od strane SBPOK-a, tužilac je uzimao izjavu od mene u toku noći i obratio mi se, pokušat ću da ga citiram rečenicom, Šarnačić, nema potrebe za vaše zadržavanje i posle ovoga možete odmah da idete, slobodni ste. Samo je potrebno da nam kažete da ste naloge za te nabavke tih lokomotiva voznih sredstava, da ste dobijali i od koga ste dobijali te naloge. Meni je bilo potpuno jasno da je u pitanju prethodna vlada. Rekao sam tačno, dobio sam naloge, samo recite od koga, ja sam rekao od upravnog odbora. I to je činjenica. Upravni odbor je taj koji je zadužen bio da donosi odluke. Ja sam samo mogao da realizujem odluke koje donosi upravni odbor i da to nisam radio, ja bih tada zloupotrebio službeni položaj. Dobro, vi hoćete da kažete da je tužilac želeo neko drugo ime? Tačno. Tačno. Koje ime? Moje mišljenje je da je želeo, i to sam mu rekao tada, da je njegova meta, njihova meta, odnosno njegovih nalogodavaca, tako sam mu se obratio, da je meta verovatno Velja, kao resorni ministar pred toga, pretpostavljam posle njega i Koštunica, ali pitao sam ga da li hoće da razgovaramo o tome šta je od mene traženo kasnije, dakle kad Velja više nije bio ministar, odbio je, rekao je to nije predmet ovog postupka, možemo samo da razgovaramo o onome što se tiče prijave koje je pre toga podneo protiv mene SBPOK, na čijem je čelu u to vreme bio Bata Đurović, čovjek koji je studirao 15. godina, znamo kako je završio pravni fakultet u Kragujevcu, ali da ne ulazim u taj deo, dakle nije sad to tema, ali je očigledno bila jedna sprega i pojedinaca iz policije i iz tužilaštva i kasnije se ispostavilo iz prvostepenog suđenja. Dakle, optuženi ste da ste ugovorili nabavku 6 dizel električnih lokomotiva i 10 dizel motornih vozila iz inostranstva. Tužilaštvo je smatralo da taj posao mogao da se obavi u Srbiji uz manje
troškove. Šta vi danas kažete? Je li mogao? Ja mislim da tužilac nije razumeo šta to znači. Ja ne znam šta, ja i sad ne razumeo šta to znači. Šta znači da se nabavi ovde kod nas? Pa ovde kod nas je nabavljeno. Ali je poenta u tome da je sve vreme sud, pa i tužilac jedno vreme kasnije se povukao, zastupao mišljenje da smo mi to nabavili preko posrednika. Posrednika apsolutno nije bilo. Dakle, kupljeno je direktno od vlasnika. Ali nije bilo ni tendera. Je li tako? Ne, nije bilo tendera, to je jedine lokomotive, odnosno vozovi koji su mogli da se nabave, bili su jedini u tom trenutku prisutni u Evropi. Mi smo slali i u okolne železničke uprave, dakle po Južnoj Americi, istočnom delu Evrope i tako dalje, odnosno i Aziji, slali smo zahteve, da li neko raspolaže s tim i samo su negde... Južna Amerika, ne znam koja država su rekli da raspolažu, ali bi tu prevoz, transport tih voznih sredstava da ovde bio značajno veći. Reći vam još ovo, samo možda je bitan moment. Pazite, mi smo te lokomotive, slovenačke lokomotive, kolokvijalno ih tako nazivamo, mi smo ih nabavili po ceni koja je bila oko 415.000 evra, mislim da je tačno toliko, a pre toga je poslovodstvo planirano, prethodno poslovodstvo je planiralo da nabavi slabije lokomotive od tih, također iz Slovenije, po cijeni koja je bila preko 1.000.000 eura. Dakle, ja ne znam, pretpostavljam da smo i tada poremetili nekakve planove, neke relacije, jer mislim da se mnogo toga svodi na... Znate, ono, u Srbiji se taj uspeh teško prašta i mislim da je železnica u to vreme postizala vremenom jako dobre rezultate. Nasledili smo 230 miliona eura, sve smo to platili sobstvenim radom, dakle, niko nam nije pomogao jedan dinar, sve smo sami zaradili i platili za to vreme. Za tih skoro 5 godina koliko sam tamo radio, sve smo, sve obaveze koje su proistekle umeđu vremenu, sve nabavke, sve smo sami platili. Ja sam novom direktoru, odnosno novom poslovodstvu koje je došlo odmah posle mene, tom jednom rečenicom kojom sam smenjen, ja sam ostavio na računu 40 miliona evra da potroši bez ikakvih dugova. Dobro, ali Železnice Srbije su firma na koju nismo baš ponosni u poslednjih 20 godina. Kad kažem nismo ponosni, onda nas ne interesuje da li je na računu 40 miliona, 100 miliona, da li je neko u plusu, minusu, nama je bitno kako to izgleda na terenu, a to na terenu ne izgleda dobro. I nekako isto tako u medijima stičem utisak da se u poslednje vreme radi da država ulaže u železnice, da ulaže u infrastrukturu. Da li ste vi tada imali utisak da treba da održite neko preduzeće koje je jedno od zadnjih rupa na svirali, što bi se reklo, kada je reč o planu tadašnje vlade? Pa ste želili da ostavite taj resor, jer kada ima više partija u vlasti, onda se zna, ako nisu u dobrim odnosima veliki sa malima, mali sa velikima, onda nema ni ulaganja u te sektore u kojima su mali, više se odnosi na male nego što se odnosi na velike. I tada se pisalo da je Velimir Ilić žrtveno jagnje, tako je bilo u medijima, dakle, da ste vi žrtveno jagnje onoga što je radio Velimir Ilić. Da li ste se osjećali tako? Da li ste se osjećali da zbog politike ne možete da sprovedete ono što vi želite kao menadžer? Da bismo železnicu pripremili za reorganizaciju, za modernizaciju koja kasnije dolazi, i tačno je to da imamo sad vremenom sve više ulaganja, i to je odlično, to je dakle sjajna stvar, da se sve više ulaže dakle u pruge i u sama vozna sredstva, ali da bismo stigli dotle, da bismo sanirali mnogo loših rezultata koji su urađeni pre toga, morali smo da zaista zasučemo rukave i da mnogo toga radimo. Ja tada nisam imao mnogo vremena da se bavim sa medijima, bio sam često prozivan, meni su advokati kasnije našli da su me 67.000 puta negativno prozivali u medijima pre toga. Pa to je bila opšta hipnoza kad sam ja bio u pitanju. Ali nekako sam to prihvatao u smislu, ok, neka svako radi svoj posao, ja ću rezultatima da se dokažem. Međutim, ispalo je da... Ali su vas prozivali pozitivno, nego negativno? Krajnje negativno. Krajnje negativno. Dakle, bilo je krajnje negativno. Ja sam imao puno tih natpisa, puno tih medija, negde mi sad stoji onako prosto da podsjeća na to vreme, jer ne znam šta će još doći, vidjet ćemo da li ću ići dalje sa ovim postupkom sad ja u slučaju svih tih prozivanja. Očekivao sam da se neko od svih, od tih silnih vaših kolega novinara koji su onda pisali ili govorili sve i svašta negativno o meni, da se oglasi sad posle ovoga i da kaže grešili smo, pogrešio sam, bio je nalog, nije bio nalog i tako dalje. Jednostavno, utisak je bio takav, međutim, to se neće dogoditi, očigledno. Pa dobro, ali isto tako vi možete da reagujete na to. Dakle, vi ste stvarno godinama bili na stubu srama i sad doći ćete u jednu, dve, pet emisija
gde budete pristali da gostujete, reći da to nije tako, ali prosto, kako da vam kažem, zna se u vašoj struci kad se pomene vaše ime. Možda znaju ljudi koji su radili sa vama nešto pozitivno o vama, ali boga mi, mi mediji ne znamo stvarno ništa pozitivno kada je o vama reč. Pa evo, recimo, ovo nisu mediji. Imamo Savet za borbu protiv korupcije koji je svojevremeno utvrdio da je u Železnicama Srbije od 2005. do 2014. godine u poslovima remonta vagona i lokomotiva pričinjena šteta od 65 miliona evra. Ko je napravio tu štetu? Ko je pravio konstantnu štetu u Železnicama? Ono što sam radio u to vreme, trudio sam se da štetu koju sam nasledio, da je saniramo i da vremenom da izračemo železnicu, da je pripremilo za ovu modernizaciju koju pominjete malo pre, koja je sad zaista u toku i to je sjajno za železnicu. Međutim, tih 65 miliona evra koji se pominju ne znam, ja sam pristupio nečem drugom. Rukovodstvo pre mene je prodalo 2700 vagona u Staro Gvožđe. Mislim da je značajan deo toga mogu da se remontuje, da se opet stavi na prugu, da se koristi, da se vozi, da zarađuje novac, ali to očigledno nekome nije bio interes. Da li su bili politički, lični interesi, ne znam, u to ne mogu da ulazim, ali mi smo krenuli u remont 1000 vagona. Ja sam imao tada strašne napade oko toga. Dakle, da remontujemo vagone koji su negde decenijama pored pruge, znate, prosto, da ih saniramo, da ih remontujemo ili rekonstruišemo i da ih opet vratimo na prugu da bi mogli da zarađuju pare. Nekada se železnica uzimala 15 do 18 miliona evra godišnje od prometa, to znači 50.000 evra dnevno. Moja posljednja godina rukovođena železnici uzimali smo blizu 200.000 evra dnevno u proseku na godišnjem nivou smo uzimali samo od tranzita. Namjerom je bila da to dignemo 300.000 i da sami isplaćujemo svoje plate, da država daje novac ne za plate železničarima, nego da država daje novac za ulaganje u prugu, u infrastrukturu i u vozna sredstva. Dakle, ja znam da sam medijski bio prokazan u to vreme, ali očekivao sam da će neko posle, kažem malo pre, da će neko posle ove oslobađajuće presude da reaguje pozitivno prema meni. Očigledno to ne više nekome ne interesuje. Vjerojatno se već puno toga i zaboravilo i jednostavno ja sam ostao oslanjen sam na sebe. Vama hvala na vremenu da ste mi prosto omogućili. Znate što, ja sam bio u konsultantskim nekim firmama, bio sam u situaciji da ne mogu da nađem posao, da ne mogu da radim jer stranci koji su dolazili ovdje s kojima sam imao razgovor nisu hteli čovjeka sa pravnim problemom. I ja to potpuno razumijem, ne mogu da se ljutim. Mada sam zastupao par inostranih firmi, radio sam ovdje u par domaćih preduzeća, bio sam i u stranci jedno vreme uključen u radni odnos i time sam ispunio vreme dakle, u stranci Velimira Ilić. Jeste. To je bilo, kratko je to trajalo, dakle nisam, video sam da to počinje nekome da smeta, dakle onda se povukao i svega toga. Velja mi je mnogo puta rekao da ima informaciju od svih nadležnih institucija s kojima je on kontaktirao u to vreme, da sam potpuno čist, tako dalje, kad sam tražio od njega da se obratim kamerama, medijima, dakle da to isto kaže, rekao je ne, nemoj, neka sud uradi svoj i tako dalje, ok, prihvatam i to. I proces se produžio zato što nije bilo dokaza, zato što nije bilo dela, zato što nije bilo krivice. Dakle, nije bilo nikakvih zloupotreba, proces se ovoliko dugo produžio i ja sam, evo, posle punih 11 godina morao da dočekam pravosnažno oslobađajuću presudu. I kakve su vam ambicije danas? Danas, evo, kao slobodan čovjek, šta planirate? Znate šta, sad mi treba vremena da se valjda malo resetujem od svega ovoga, znate, jer živeti godinama pod istim pritiskom to je zaista strašan teret. Te traume koje je ponela moja porodica, moja deca pogotovo, to su moje rane. To je ono što ja nosim u sebi, znate, kao problem i tako dalje. Kad sam pre nekoliko meseci slušao jednog od lidera opozicije, slušao kada je plačući govorio da deca slušaju, ne znam, neke povike o njemu ili pod njegovim prozorom, pitao sam se da li on razmišlja šta je on doneo mojoj deci ili šta su takvi kao on doneli mojoj deci za sve to vreme. Koje su to traume koje su mi povukli, porodica moja, širi familija, dakle, prijatelji, kumovi i tako dalje. Dakle, to je jedan, mislim da te ljude uopšte nije interesovalo, verovatno su mislili da su doživotni vladoci ili vlasnici Srbije, i nije ih uopšte interesovalo koje zločine drugim ljudima. Moj problem je, to ću reći onako punog srca, moj problem je najviše u tome što nisam dozvolio da se nastave krađe i zloupotrebe koje sam nasledio u železnici. Dakle, bilo ih i više. Mislim da ova emisija treba puno vremena da se ispriča dosta o tome. Ja sam posle godinu dana, kad mi je služba pripremila koje su sve te manipulacije, koje su zloupotrebe, koje su radi kriminalne radnje, klasične kriminalne radnje, kad mi je policajac koji je vodio ta ispitivanja rekao da su školski primjeri kriminala i korupcije. Međutim, to nikada niko nije, to je vjerojatno završilo u nekoj fioci, nikada to niko nije pokrenuo i procesuirao.
Jesam, ali tada sam tražio, to mi je služba sve ovo pripremila, to sam potpisao, ali sam tada tražio da se preispita moje poslovanje, jer su u to vreme počeli ovi napadi, znate, kritike o govoru i tako dalje. I tada mi je iz policije odgovoreno da su sve ispitali, proslediti tužiocu, to je znači bilo 2005. godine, početkom, da su preispitali sve, proslediti tužiocu, nikome nije dirao do 2010. godine, 2. juna, kako ste malo prenaveli da... I reći još nešto malo, pre ste u najavi mog gostovanja ovde kod vas, u ovom sjajnom studiju, zaista sam impresioniran kako izgleda. Dakle, vi ste malo pre rekli na koji način je, možda ste imali nameru da mi to pitanje postavite još, na koji način je došlo do promene optužnice posle koje sam ja oslobođen. Da se razumemo, tužilac je zastupao sve vreme, Voja Isilović zastupao je sve vreme, potpuno istu optužnicu, nije nikakvih promjena bilo u optužnici, samo što je došlo do promjena u zakonu i on je umjesto člana 359 koji je do tada važio, to je sad neki drugi član. Dakle, samo ta promjena je bila. Dakle, sve vreme je zastupao nedokazivu optužnicu i evo, na kraju sam istrpeo sve. U stvari, evo, neko bi rekao iz vašeg ovog celog izlaganja da u ovoj državi ne postoji sudstvo, da ne postoji sistem, da je neko iz vlasti rešio da hapsi nekog bivšeg direktora, nekom je rekao uradi to, drža ga u pritvoru i... To poprilično plaši ako je tako. Da. Ne bih se složio baš u celosti sa ovim što ste rekli. U kom smislu? Mislim da postoje pojedinci. Pojedinci koji su to radili u to vreme. Danas ne mogu da govorim, dakle nisam učesnik svega toga, na sreću, ali u to vreme je važilo ono pravilo koje je bilo nekada kaže u Informbirovu, hapsi ga pa mu traži, umjesto da se prvo nađu nekakvi dokazi pa da se onda vrši privođenje. Dakle, ja sam proveo nisam, dakle, istrpeo sam 405 dana u tom pritvoru, sačuvala me samo istina i vera da ću jednom izaći kao i na kraju kao pobednik. Jeste član neke stranke danas? Ne. Ne, nigde. Jer imate ja sam napustio... političke ambicije? Ne, nema političke ambicije. Dakle, znate šta, mislim da danas političari u suštini najbolje prolaze, oni koji su čitav život političari, takvih ima kod nas, da najbolje prolaze, a ne vidim sebe. Da sam bio političar, ne bi prošao kao što sam prošao. Mislim, to je sigurno tako. To je, mislite, očigledno, jel? To je sigurno tako, da. Hvala vam. Hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala vam. Nadam se da ćete doći sljedeći put da gostujete nekom drugom prilikom. Vrlo rado, hvala vam.